Zadnje reči koje je Svetlana izgovorila lede krv u žilama, neću dočekati da moj sin izađe iz zatvora, nakon čega je preminula na rukama komšinice. Iznenada joj je pozlilo detalji smrti majke osumnjičenog za ubistvo Danki Ilić, preminula kod komšinice. Svetlana Dragijević, majka Dejana Dragijevića osumnjičenog za ubistvo Danki Ilić, preminula je danas u kući kod komšinice, bila je bolesna, iznenada joj je pozlilo. Preminula je prirodnom smrću, Svetlana se juče oglasila za medije, gdje je i sama istakla da je bolesna i bespomoćna. Nema ni času vode ko da mi primakne. Bespomoćna sam i bolesna. Pala sam ispred kuće na stepeništu i onesvestila se, sada ugruvana danima ležim u krevetu. Nema ko ni čašu vode da mi primakne. Niko me više ne posećuje. Ponekad neko dođe iz komšiluka, ali retko, baš kad imaju vremena. Život mi je skroz upropašćen. Jednog sam sina sahranila, drugi je u zatvoru, rade zatvoren. Ja ni do doktora ne mogu da odem sama. Snalazim se kako znam i umem, rekla je juče Svetlana Dragijević, koja je samo jednom u višem javnom tužilaštvu od kada se zločin dogodio u prisustvu tadašnjeg advokata Nebojše Živanovića dala iskaz da o ubistvu male Danke ništa ne zna i dobila status povlaštenog svedoka. Podsećamo, pored Dejana koji je priznao zločin u Beogradu u zatvorskoj psihijatrijskoj bolnici na veštačenju se nalazi i Srđan Janković, koji je kolima udario dete. Telo male Danke odneli su i bacili na divlju deponiju na Starobanjskom putu.